Da je jedan najlegendarnijih videa hrvatskog YouTube-a. Znači, to je jedan od najlegendarnijih videa, nego je Sanja Doležal toliko cool. Ne znam si nekad vidio, ona stranica Miris djetinjstva, si čuo za to? Nešto mi je poznato. Ima nešto na Instagramu. Zvuči pedofilski, da. A, mislim, jedino na te način možeš dobiti gledanost danas. Ono. Svećenici United, ali ovaj... Da, objavili su naravno to, kao tko je gledao, ovako više sliku Sanja Doležal, drži on i Sanja Talk Show i piše tko je gledao, nek se javi tko je gledao, i ja sam komentirao da gledao, tri točkice, i Sanja Doležal je komentirala ono sa umir, i drugi dan naravno u Indeksu, to je to, gasi internet, gotovo, ono, istera, naravno to je bio marketinjski, ono, moj potez, naravno znao sam da će to Sanja vidjeti, znači ja sam, hoćeš priču, hoćeš da, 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 zanima kaj se dogodilo zapravo. Apsolutno me zanima, da. Da ti srušim sve nade u sebe kao mladog pervertita. Da, ovaj, volio bi da sam gledao u dekolte, ali ovaj, zapravo sam... Željko Plavec, tadašnji redatelj Sanja Talk Showa je došao. Bila ti emisija kao Wunderkindima. Ja sam bio kao Wunderkind, ja sam svirao klavir i pjevao. Neki mali je super znao matematiku, a drugi je napravio od Lego kockica aparat za kavu. I sad... Ovaj, rekao je Plavec, klinci, ko najbolje odgovori Sanju na pitanje, 100 kuna dobio od mene, digao je tih 100 kuna, a meni je to bilo ono, joj, majko mila, moram dobiti tih 100 kuna. Sad Sanja priča s mojom profom i kako ona priča, ja idem viriti pitanja da smislim što bolje odgovorim, dobijem tih 100 kuna. Igrom slučaja je izgledalo kao da je dekolte. Sad ja to radim i Sanja me pogleda, ja kao glumim da nisam ništa vidio i Sanja me ovako pogleda. Ja si mislim, fuck, ulovila me ovo ono, i na kraju je fakat ispalo da na to na TV-u izgledalo kao da sam joj bulje u dekolte. I sad to meni kažu friendovi, zovu mog starog, zove kum, male, gledao sisa ovo ono, kaže, stari, o čem pričaš, mi premotamo? Kaže, Dario, moj stari, kaže, Isus, te moraš nazvat Sanju. Sad ja 12 godina zovem Sanju na telefon. Da? Rekao, bok Sanja, Dina na telefonu. Kaj je? Ja rekao, pa ja, vada ti je jasno da ti nisam gledao Sisa, nego da sam tio onih 100 kuna od Željka Plavca. Dobro, ja rekao, znači prihvaćaš ispiku? Da, i poklopi. Ja rekao, Isuse, ona se fakat uvrijedila. Mislim, i na kraju nisam dobio 100 kuna. Dobio sam još bolju promociju. I taj video ti je... Mislim da je bolje prošlo da si rekao, Sanja, gledao sam tu Sisa, da stazu opet, gledao sam tu Sisa. Ej, sad prošlo ti je 7 godina od tog trenutka dok taj video nije postao viral, a postao je viralan jer ti je Jay Leno to pustio u svom showu. Rekao je, alright, rekao je, Mr. Inappropriate Junior Edition, let's watch this. Ja gledam CNN i ja gledam iz Hrvatske sebe kako američka publika umire na to. I htio sam to iskoristiti za marketing, za nešto svoje, nisam uspio. Onda još David Letterman to stavio u svoj show. I sad dolazi 2017. ja sam u žiriju za Doru, to je za Eurosong, za van. I sam u žiriju Sanja Doležal, znači 13 godina kasnije. I ja sad ulazim unutra, Saša Lozar, svi živi, Ivana Kino, Tihomi Peradović. I ja kažem, ja rekao, ljudi, nema Sanja Doležal, rekao, bed mi je, ja nisam Sanja Doležal vidio 13 godina, ja rekao, jeste vi svjesni da nju nisam vidio od kad je naš to video gdje ja nju gledam u sise. I ulazi Sanja Doležal, unutra svima se pozdravljaju, ja ne znam ko bi s rukama grabim tamo one kulen i one luk iz turšije i grože. Ja rekao, o, Sanja, kaže ona, pa Dino. Ja rekao, pa koliko se ono mi nismo vidjeli, pita ona mene. Ja rekao, pa od onog talk showa, kaže ona, pa ja mislim da je vrijeme da snimimo reprizu. Ja rekao, čekaj, ona kaže, aj sjedni, ti pali mobitel, kao, ja kao čitam, a ti mi gledaš u sise. Ja rekao, daj, nema me. I taj video ti postoji na YouTube-u. U jedan dan sam skupio 200.000 view-a, rekao sam, daj, neću ovo biti na mom kanalu. I ovaj... Viš da sam dobro ja snimio bio, je trebao... Je, i snimili smo to i bilo je odlično i ovaj... Ja. Ma ne, cool je Sanja, cool je Sanja. Ovo, sa Mirisom djetinjstva je bilo cool kad sam ono napisano.